dan ljudi, dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas ćemo igrati sa drugim starijim bratom, koji ne snima za YouTube, ali počet će, verujte mi. Evo, veliki pozdrav za njega. Neverujem. Ajde, igrat ćemo danas malo duo showdown. Zapratite ga na Instagramu miljušm, donja crta 22, znači da znate, obavezno. Znači moramo ovo sada da pobedimo, znači ako ne pobedimo, ja stvarno ne. Lagano, lagano, ajde. Evo, ja sam se bitno skupio, da ću možda što bezno, taj dok je zanimljiv bitno. Ajde, ti uništaj to, ja ću ovo dole. Što se mi nervira kod bitno, on je previše ovako jak i sve, to ima dobro ruči i sve. Ali, što se mi uvijem, ali biti mnogo spor, on je najsporiji brodar u igri, što je znači. Mile! Oho! Evo, stani, dođi ovdje, to što je ovo. Sad bi ti i ja poslijemo ja. Prijetno. Ajde, da. Znači, ljudi, ako da sada niste, razvalite to subscribe dugme kako bi vam slučali na obaveštenje o novim videima. I, kako moj brat kaže, promenite izgled zvončeka. Stavim se, ali subscribe ću na kanal i stisnite to zvonče, tako bi vam bolje. I Mile, pomoći. Pozdravite video na kraju, ako vam se bude svidio, lajkujte ga i recite prijatelju da vam se izgledam. Danas ću pokušati da upgradeujem Nitro na Power 9, treba mi još 103 coinsa, tako da ću da upgradeujem. Znači morate ovdje zapratiti Nitro, kako bi još tako. Ako ovaj klip dobije 100 A možda i samo 100 lajkova. Znam. Ajde, ajde, ijo. Ma na meni je internet možda. Ijo, ijo. Bez, samo bez, ne su bili. Tu gore. A, sam to znao. A, tako ti je. I ovdje smo. Tako, dimi što ovdje moski. Idemo 20 lajkova i kupujem jedan mega box popu. Čim mi dođe sa star pojene. Jel možeš? Ljudi, ja sam juče i u trekete snimio bio, to jest mislio sam da snimam video i kupio sam jedan big box, jedan sam imao. Imao sam, otvarao sam dva big boxa, jedan mega box, tri bro boxa, kupio sam skin za Piper i znate šta sam dobio?
ništa. I još mi se nije snimio video. Evo ga, jedan Roblox. Paro, paro! Stavi. Za bitak, ajde da ga upgrade ovo. Pa, stani bre. Vi bre. Moramo njeno da pobedimo. Ja ne slušaš. A ja ga sam ne. A barem jedan to ovaj. Ja ga sam ne zvoj. Dobar, ajde, bar. O, ovdje se stavim. Ja, ne sam ne zvoj. Mnogo vjerio su ovaj glupi, ovaj ekstra brawler 8 bit, mnogo spor. To je najsporiji brawler, ljudi. Ne možete ništa s njim uraditi. Ma daj više ovaj džin. Da sam privučio. Gdje je tu, a? Jaha. U to, ubiću, ubiću ga. Dobre. Što pustim ovo? Ubiću i nju. Ajde, pobijem. Pa stani. Bravo mi. Vidješ kako ja to igram profesionalno. Kako se stani? Ajde sad da ju ubijemo. Dobro, sad. A vidiš to... Drug dobio je bio Taro i kupio skin za Taro, ono, skin i to, da, samo i da, vidite, nije ovo. I odmah, rešio ga. Ono našo. Ma daj, brat, ubi ga. Ne mogu. Ajde, ubi se, molim ti da ubi se, brat, ubi se 20 puta. A mrzi malo, nikad nisam igrao ovoj mapu. Ajmo, još dva ajde. A ja ću da uzmem motica. Možda, šta misliš? A meni ovo ne radi. Stano mi se ovo dešao od sva update-a ljuče. Ajde, gdje ne. Staj nek nije. Nije od evra. Evo, ja sam samo duzem mrtisa, a? Šta mi se? Ko hoće da tađe više. Evo, sad sačke malo, vidiš. Da mi ovo ne vira. Staj, uzeti još, pošli još sad power, ajde. Evo, uzeti band-aid. Ajde, je li to onda zalediš ili... Band-aid ti je da se healaš. Ja ne visim na ovom. A ne visim ja. A visit ćeš, vero. Ako su prije nekako su vidio ovaj video, želim da ga izazovem da se, ako sme 1 na 1, ne, u Brawl Stars. Kao ja koristim Karla, ona koristi koga. Ne koristim, ne znam što je tamo primjer. Ne koristi koga, znači, može tako. Zagranj. Ovo je mrtav. Ubi ga, evo! Ajde ovo. Ovo je ubio krova. Ubio krova. Ubio sam ovo sam. Ne, niko nisi ne mogu da imam ovaj band-aid napadu. Aj, ti možeš da ga dobiš. Pobjeći ću sada vidjeti. Ne, mene dobiju džabe, oni su kavoli. Auu,
Pa kad ja kažem šta da radiš, onda normalno ćemo biti preimpresionani. Ma nije da sam ti rekao sve, ali... Ajde bre, hoćemo još jednu. Ajde. Ajde još par minuta. Pa šta je bre ovo? E, dobar ti. Hello, ajde. Sve. Šta je bre? Ko da snimaš na ciglici, krasa, ne? Tako je. Ima se blokira neko što. Juče, instalirao sam Rasmor, sam mi pisao u komentarima ako želite da ga snimam. A ti ušla? Ajde. Da, sad će. Hoćeš ponovno da uzmem Shelly. Dobre. Ajde, došemo. Onda pohvali. Let's go get him! Ajmo. Ready for battle. E, ajmo sad opet, ostavimo na svi više, ajmo. I to je bilo to. Samo, znači da nisam igrao 20 dana, pa sam igrao. A ja igram svaki dan. Pa da ne igram po cijel dan. Zemljiva veka, ako sme jena je. Imam BD i pa mogu da ubijem kako pot. Da ja imam! Evo, sad ću sad. Dobra, ne poživio se. Jesu živ, lololol. Evo tri ekipe, znači ja sam sad ništa. Ajde, probijamo bati prasno. Da mi se bati. Da mi se bati. Daj, pa kako ti kako ne možeš tu da ne? Da, tu četiri. Da, to je stavno zvijezda. Ne mogu to šel da ide na njih. Aj, ljudi, ja bi želio da imam, da dobijem par nešto nekog broja, da imam par nešto. Ne mogu se skrediti ništa, broja. To je bilo to za ovaj video. Ako do sada niste, ako vam se svidio video, lupite like, razvalite tu subscribe dugme, stisnite zvonce i... Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav.